tipuno. Evo nemoj, tri kralja su danas. Idemo do vas da pogledamo. Znači, kruča se u kolovoz prošle godine i rok je... Pa ja moram reći da sam ja bio možda nadzor jako docelan i napravan, ja sam tražio da mi to ubrzamo. Kad napravimo jedne temelje, onda kreće zidanje, mi pripremamo druge, pa onda treća, pa tako da mi više toga napravimo. E sad i sad tako izborio sam za začesan, više nisam uspio. Tek smo bili da ćemo davati nove objekte njima koji to brže rade. Zato što događa nam se da neko dobije 40-50-60 kuća, ali napravio ništa. Ja,